Radovi na osnovnoj školi Sveti Sava su dosta obimni, bit će to skoro potpuno nova škola. Ja molim i roditelje i đake za razumevanje i za strpljenje, s obzirom da su đaci izmešteni i idu u tehničku i ekonomsku školu. Možda je to i neki povod da upoznaju buduće srednje škole ili, ili neko novo iskustvo za njih. Neko će pitati zašto nije rađeno za vreme školskog raspusta. Mi smo se trudili da radovi počnu za vreme školskog raspusta, ali jednostavno mnogobrojne procedure od trenutka kada usvojite budžet do trenutka kada pripremite plan javnih nabavki, komisija za javne nabavke, same javne nabavke, projektne dokumentacije koje treba da se odradi. Sve, neko bi rekao sve to može ranije. Ne, to sve mora u jednoj budžetskoj godini i zato često dolazi do takvih kašnjenja. Ali dobro, mislim da će imati i roditelji i đaci razumevanje. Najbezbednije je da oni idu u drugu školu, a da tamo ljudi koji budu izvodili radove mogu jednostavno da razvijaju front po čitavoj školi, a ne da se sele iz bloka u blok. I očekujemo od izvođača radova, dobili smo neko uveravanje, to ćemo, zbog toga ćemo danas razgovarati sa njima, dobili smo i neko uveravanje iz kancelarije da je to dobar izvođač, dakle očekujemo od izvođača radova da poštuje rokove i da u narednih 90 dana škola bude urađeno onako kako je projektovano. Obimni su radovi, obimna je vrednost blizu 150 miliona dinara. Da, velike su pare, se izdvajaju, evo rekli ste 150 miliona, Dušan Radović 27 miliona, gimnazija će takođe biti urađena. Gimnazija, dogovorili smo se čak sa kancelarijom za javno ulaganje da uradimo i više nego što je trenutno planirano, jer je bilo planirano da neki radovi, ukoliko ne moraju, ne budu rađeni, kao što je, na primjer, zamena radijatora, potpuno zamena mašinskih instalacija, i to će biti rađena, bit će obuhvaćeni i radovi u Sokolani, predviđena je sad i ventilacija Sokolane, dakle, šire se radovi u gimnaziji, sve to treba propratiti projektnom dokumentacijom i novom javnom nabavkom, zbog toga sve kasni u gimnaziji, ali ja kažem, kada su škole u pitanju, bolje dobro pripremiti dokumentaciju, dobro predvidjeti i opisati radove, tačno izvesti šta treba, pa makar i kasnili, tako da ja očekujem radove u gimnaziji možda na proleće. Radimo projektnu dokumentaciju i za školsku fiskulturnu salu, osnovnu školu Mladost. To sam hteo da vas pitam. Radit će se još neki radovi koji nisu, kao što je obnova nekih toaleta i deo fasade u osnovnoj školi 8. septembar, iako je ona u najvećoj meri potpuno rekonstruisana. Rade se završni radovi na dvorištu, iako je ono sada bezbedno za upotrebu osnovne škole Dušan Radović, tamo je takođe adaptirana sportska sala. Radi se projektna dokumentacija za staru i novu školu Vuka Karadžića. E, to je interesantno. Vrsti mi još neki detalj o tome. Pa radit ćemo projektnu dokumentaciju za obnovu škole 8. septembra, odnosno Vuk Karadžić, stare škole Vuka Karadžića. Radit ćemo i dokumentaciju za novu školu, vidjet ćemo sa rukovodstvom škole šta je u novoj školi ostalo još da se uradi, mada smo dosta uložili u adaptaciju i te škole i dvorišta, i sve škole u gradu, bilo da su osnovne, bilo da su srednje, će biti, ajde tako kažem, tip top. Znate koliko je puno rađeno u tehničkoj školi, ekonomska škola je takođe dobila od nas odobrenje za izradu projektne dokumentacije za radionicu, za kuvare, konobare, za profil koji im nedostaje, prostor, odnosno i puno, mislim... Tehnička škola je skoro nova. Pa skoro nova, ima potpuno novi blok, ima deo dvorišta uređeno, dobili su nešto opreme. U mlekarskoj školi takođe ćemo raditi projektnu dokumentaciju za obnovu i potpunu rekonstrukciju balon sale. Nema škole gde nismo nešto dotakli. Interesuje me šta planirate kada je osnovna škola, ja sam tu kao đak išao pa me onako me vraća u prošlost. Da li planirate da to i dalje bude škola? Bilo je reči da bude neka druga kulturna ustanova. To je objekat, bilo je znam, vlasništvo i države, nešto tu ima. I... Ne, pod zaštitom je fasada, pod zaštitom države, mi ćemo to ispoštovati. Dve ideje su da se uvede jednosmenski rad za niže razrede osnovne škole, ili da se konačno reši prostor muzičke škole, da se prebaci u muzičku školu. Imaćemo na umu, i to smo stavili u projektni zadatak, da se onaj amfiteatar na spratu zadrži, da može da se koristi i kao neki amfiteatar za druga zbivanja, osim za školska, i da se projektuje i mogućnost rada muzičke škole.